Nakon majskih poplova 2014. godine most na Bresničkoj reci u ulici Jovana Ristića bio je u lošem stanju i umesto rekonstrukcije biće izgrađen novi prelaz, znatno širi, bezbedniji, posebno za pešake, jer su pored kolovoznih traka projektom predviđene i dve pešačke staze. Građani očekuju potpuno novi most, malo šireg raspona u odnosu na ovaj postojeći, sa dve pešačke staze sa obe strane, što je veoma značajno zbog naše dece koje prelaze taj most. Tako da, znači, veoma značajna deo infrastrukture ćemo dobiti kroz ovaj projekat i radi se u potpunosti sa postojećom planskom regulativom, dokumentacijom, građevinskom dozvolom i sve ostalo što je potrebno. Most na Bresničkoj reci značajan je za saobraćajnu komunikaciju sa mesnim zajednicama Bukurovac, Jabuče i Trmbas. U gradskom odeljenju za vanredne situacije apeluju na građane da koriste alternativne pravce, ali sigurne prelaze preko ove reke. Znam da će biti vrlo teško naredna dva meseca dok je rok izgradnje ovog mosta da koriste alternativne pravce, jer to je veoma važna komunikacija prema naseljima, odnosno mesne zajednice Bukurovac, Teferić, Jabučije i sve ostalo, a i za žitelje Bresnice možda će predstavljati problem. Zato molim za strpljenje, rok izvođenja radova je poznat, autobuski i svaki drugi saobraćaj je već preusmeren od 20. prošlog meseca. Rok za završetak izgradnje mosta je do kraja avgusta. Izvođač radova je Kragujevačko preduzeće za puteve. Sredstva za izgradnju od preko 13,5 miliona dinara obezbedio je Fond solidarnosti Evropske unije posredstvom Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Republike Srbije.